Čak i ona sa planeta. Godina nam stiže nova, puna želja, puna snova. Neka bude dosta želja i radosti i veselja. A sad je tiho, dosta, očekujem vašeg dosta. Tvoje želje za veselje. Želim da moja baka bude zdrava i ja. I da lovac luka uhvati ruka. Još želim da karate nauči. Pa kad dođe vuk, da ga upauči. Ho, he, hu, hi. Dobro, dobro. Uponiću tvoju želju u veselje. Dođi sada i ti, vučko. Šta ti želiš, ne valjati? Da pređem na zdravu hranu. Targorep, otavu, od kamenja i mesta, stomaku i ruku. Dobro, dobro, punit ću tvoju želju u veselju. A sad je tiho, dosta, evo opet jedan dobro. Jao, moj cipele nema, a prince za svaku sprema. Deco, ko je ova sirotica, ova bosa lepotica? Preda! Deda mraze, deda mraze, kad bih smela, ja bih htjela da se udam baš za princa, ili za nekog lepog klinca. Djevojčice i princeze, neka budu ko princeze. Ja želim nešto da napravim vešto, jer bih spravu zločinu. Pa ko ima zločin, je zločini da se valjaš u prašini. A ko decu tuče, od zločinera da izvuče. Dobro, ako vredna budeš ti, želja će se ispuniti. A sad je tiho, dosta, evo bosta. Deda Mraz, ja bih htjela da se smije šuma cijela, da se smije malo ljudko, bugike, jako i pospano. Želela bih isto tako da patuljke voli smano. Deco, koja ova devojčica bez mana? Nijedna! Tajnu želju da vam javim, štap čarobni sada pravim. U patuljka kada hoću, da se stvorim makar noć, pa da mogu svuda prođem i opet da kući dođem. Nek se u ponoć zaspe zvona, da svako dete po jednom bombonu. Da deca draga srce i... Da deca draga i srce, ali i dušu sladi, prijeće malo fina čokolada. Neka vas vole deka i baka, svima na dan po jedna čokolada. Ja sam Gicko. Ja sam Gila. Ja sam Gica. Mi smo tri praseta, zli vuk da nas pojede hoće, ali malo sutra neka jede zrelo voće. Ja želim da budem arhitekta, da napravim kuću, da bude velika, pa vuk neka se slika. Ja hoću da budem jak, pa da vuka tak pa tak. Bićeš jak, snagu daje zdrava hrana, gimnastika svakog dana. Mnogo ste me lamili, pa ste me probudili. Ja bih hteo, dragi deda, da svud bude mnogo meda. Pa da jedem koliko hoću i po danu ajno. Da me pčele ne diraju kad dođem da spavaju. Molim decu da naprave spavalicu za pčele da me ne bi ubijale. Oh, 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 to je to. Hajde sada, draga deco, hajde klinci i klinceze, što ste kao male breze? Ispričajte vaše želje, neka bude dosta želja i radosti i veselja. E sad je bolje, tako mi sve, samo nam fali još malo snega, da radost obasja sva vaša lica. Bez nje smo zaista
мене прес. Srećna nova godina! Hvala i vama!